Glavni pretres u procesu protiv Miroslava Mike Aleksića zakazan je za 28. decembar. Suđenje će biti otvoreno za javnost. I to je epilog jučerašnjeg pripremnog ročišta u postupku protiv učitelja glume, koji se tereti za silovanje i polno uznemiravanje. Šta je juče rečeno u sudu? Koje su još odluke donete? Koliko svedoka će učestvovati u postupku? To pitamo advokata Jugoslava Tintora i on je gost Uranka. Dobro jutro. Dobro jutro. Pripremno ročište protiv Miroslava Mike Aleksića, koji se tereti za silovanje i polno uznemiravanje, polaznica škole, završeno je juče. Početak glavnog pretresa zakazan za 28. I kako je to juče izgledalo na pripremno ročište? Pa, dovršilo se pripremno ročište u smislu izjašnjavanja i tužioca i punomoćnika oštećenih o dokaznim predlozima odbrane, gde značajnom broju tih dokaznih predloga smo se protivili, imajući u vidu zaista da te okolnosti na koje je predložen veliki broj svedoka nisu u stvari okolnosti od značaja za dokazivanje u ovom postupku. Sama ideja da se predlaže neki broj svedoka ili neki dokazi na okolnost života i rada Miroslava Aleksića ili na okolnost nekih pozitivnih stvari koje su se de facto u toj školi takođe dešavale, ne isključuje dakle, ove negativne stvari za koje postoji opravdana sumnja da su se dešavali i za koje se Aleksiću sudi. U krivičnom pravu zaključivanje primenom analogije je zabranjeno. Tako da ako vi dovedete 10 svedoka i 10 svedoka svedoči ja sam išao u tu školu i meni se ništa neprijatno u toj školi nije desilo, zabranjeno je u krivičnom pravu da vi izvodite zaključak da se nikome u toj školi ništa nije loše desilo. Takav način zaključivanja možda može negde drugde u sudskom postupku, krivičnom postupku, je takvo zaključivanje isključeno. U tom smislu, ono što je bilo moje očekivanje je da će sud prepoznati svoju evropsku zloupotrebu prava i zatrpavanje suda. Ali to bio cilj, da se zatrpa sud sa gomilom svedoka. Kada predložite 58 svedoka... Koliko je bilo? Pa red veličina, nisam brojao sad. Ali kada predložite tu količinu svedoka, vi želite da postignete određeni efekat. Sad ja opet govorim mozgom branioca. Efekat je sledeći. Ako sud odbije pretežni broj tih svedoka, nebitno sad što ste ih predložili na okolnosti koje nisu relevantne za postupak, a vi sutra kao odbrana kažete sud ne sudi fair, nije mi dao priliku da dokazujem svoj slučaj, nije mi dao priliku da potkrepim Aleksićevu odbranu, time su me oštetili i hendikepirali. A u stvari ne kažete, a na koje ste ih vi okolnosti predložili? Ako ste ih predložili na okolnosti koje nisu od značaja za utvrđivanje predmeta dokazivanja, a predmet dokazivanja su silovanja i drugi vidovi seksualnog zlostavljanja u ono vreme kada su se desili, tada vi trebate i u prilici ste da predlažete dokaze na te okolnosti. A nismo ovde da sudimo Aleksićevom životu i radu i njegovom životnom delu. To nije tema postupka. Mislim da je sama činjenica da je sud usvojio 8 predloženih svedoka, pretežno, dakle, decu koja su u to vreme, koje korespondira sa tim periodom optuženja, pohađali školu gde postoji neka pretpostavka da bi možda nešto posredno mogli od njih saznati, dok na drugoj strani u odnosu na sve druge predloge se rekao da će o tim predlozima biti odlučeno u daljem toku postupka. Dakle, nije ih odbio, ali ih je negde stavio na sporedni kolose. Da postoji mogućnost da se uključe. Da postoji mogućnost da usvoji još nekog svedoka, ali znate kako u praksi, kada su takvu odluku donese na početku postupka, vrlo mali broj tih svedoka kasnije u nekom daljem razvoju postupka budu usvojeni, barem tako sud u praksi postupa. Tako da je na taj način, ajde da kažem, ipak razdvojeno šta od te gomile svedoka jesu neki broj svedoka koji mogu biti od značaja za postupak, a šta su svedoci koji su predloženi onako da bi bili predloženi. A vrlo interesantno je bilo što je među tim svedocima bila predložena i supruga Mike Aleksića. Ja negde, predložena je od strane odbrane i supruga. Nije to interesantno, ona je tu bila i neko je koji ima i neposredna i posredna saznanja vezano za samo funkcionisanje škole. Dakle, spekulisalo se u javnosti da li ona ima eventualno neka
posredne saznanja vezano za samo krivična dela. Ja ne mogu u to da se upuštam, ali mislim da ona, iako je supruga po zakonu, ona ima pravo da odbije da svedoči u postupku protiv svog supruga i to pravo joj niko ne može oduzeti, ali u situaciji ako bi želela da svedoči, ona svakako figurira kao svedok u ovom postupku koji nije neko nebitan, neko ko, otprilike, za koga bi sud rekao da ne želi da je pozove. Jedino što ona kao takozvani privilegovani svedok ima pravo da ne svedoči imajući u vidu da je supružnik Aleksića. I sad, Aleksić se tereti za 4 krivična dela silovanja, od toga 2 u produženom trajanju i 5 krivičnih dela polnog uznemiravanja, od čega su 2 takođe kvalifikovana u produženom trajanju. Neke od devojaka tada su bile maloletne. Hoće li tokom postupka biti sučeljavanja sa žrtvom? Mi ćemo videti, ono što jeste glavna vest pripremnog ročišta jeste da je sud odredio, odnosno predsjednik veća je odredio da će suđenje biti otvoreno za javnost, tako da i novinari imaju priliku da 28. decembra budu u sudnici i čuju Aleksićevu odbranu. To ne isključuje njihovu mogućnost suda da u nekim delovima glavnog pretresa ograniči prisustvo javnosti, ako prepozna da ima neki od zakonskih razloga. Ono što je generalno bitno jeste da u tom postupku praktično od te Aleksićeve odbrane koju on još uvek nije izneo, a izneće kako stvari stoje 28. zavisiće i dinamika dalje. A može li on da odloži to iznošenje odbrane 28. On može, on može da ne iznese ništa 28. okrivljeni, sam bira kada će i na koji način da se brani, on može u ostalom da izabere da ništa ne izgovori do kraja postupka. A šta bi se onda drugo radilo 28. ako on to uradi? 28. onda ništa. Ali bi se onda nastavio pretres izvođenjem drugih dokaza. Sud je prihvatio sve dokaze koje je predložilo tužilaštvo, sve svedoke koji su saslušani u istrazi bit će saslušani i pred sudom, veštaci i obavljena veštačenja bit će izvedeni pred sud da brane svoje veštačenja u kojima su, koje su već pismeno dostavili i konačno svi pismeni dokazi predloženi od strane tužilaštva takođe su prihvaćeni od suda da se izvedu u postupku. To je ono što je važno, imajući u vidu da je sud ovde u 2 stepena odlučio dakle, i potvrdio optužnicu da postoji opravdana sumnja i da je kontingent dokaza po svom kvantitetu i kvalitetu takav da opravdava sumnju da su tu ta krivična dela počinjena. Vidjet ćemo kako će se postupak dalje razvijati, ali za ovaj početnu poziciju to je od suštinskog značaja. Šta je još odbrana tražila? Pa, pravo da vam kažem, nisu oni ništa posebno tražili, osim da se, mislim, svaki čas odbrana provuče neku informaciju, to u sudnici se ne dešava. Znate, kada u prolazu dolazi branilac i onda ga pitaju novinari šta se dešava, a on, na primjer, kaže, to sam juče bio zatečen tom informacijom, jer su me pitali kako ja to komentarišem, da će da pokrene krivične postupke protiv nevladinih organizacija za fabrikovanje lažnih afera silovanja i tu stane. Razumete me? I vi izgovorite tu rečenicu, bacili ste rečenicu, to objave sad svi mediji i vi biste verovatno voleli da pitate kolegu Jakovljevića još 5 pitanja vezano za tu tvrdnju kao novinar, to bi vam sigurno bilo zanimljivo. Čekaj, zašto podnosiš, protiv koga, zbog čega, šta? Ne, to je to. Način, takav pristup, ja kažem vam, ja uvek dođem, objasnim, možete me pitati šta god hoćete do kraja što vam nije jasno, ali ta stvar, izbacim jednu rečenicu, je samo u funkciji objave, razumete me, da li na naslovnoj strani, da li negde, da bi se negde držala javnost u nekoj tenziji ili polutenziji, ko zna šta sad oni još spremaju, ko zna šta oni imaju još tu od nekih dokaza, od svega. Znate kako, krivični postupak i dokazi u krivičnom postupku nisu nikakav spektakl. Zna se koji su dokazi, zna se šta je ono što se pred sud izvodi. A to što se u medijskom prostoru kreira neka slika ili plasira određena informacija, to ima jedan kratkotrajni efekat koji u javnosti, ajde da kažem, ima za cilj da javnost drži u uverenju da tu postoje neke, tek ćete čuti šta će Aleksić u svojoj odbrani da otkrije i raskrinka i to. Ja jedva čekam da to čuje. Razumete me, ne znam, neki je isto od novina su svojevremeno objavljivali neku tezu koju ne znam da li je on izjavio ili ne tvrdim da je njegov branilac to izjavio,
suviše neozbiljno, ali je, znate, ono, iz dobro obaveštenih izvora ili ono, i sad neko to plasira, ja sam siguran da je to došlo s njihove strane, samo ne mogu to da dokažem, i onda kaže, iza svega ovoga stoji engleska obaveštena služba, MI6 je otprilike organizovala ceo ovaj proces zato što je okrivljeni Aleksić, obzirom na njegov život i rad, podizanja, vaspitavanja i u toj školi glume i praktično prepoznat kao neko ko je stub odbrane srpskog nacionalnog bića i nekih vrednosti na kojima srpsko društvo počiva. Znate, to je toliko pretenciozno i uopšte sama ta ideja da plasirate meni je, ja nisam želeo to ni da komentarišem tad kad se to desilo, ali kažem, to vam navodim samo kao primer tog nekog paralelnog procesa koji sa sudskim postupkom teče. I sad zamislite da mene, sad me isključite i nema me. Ono, prigovarano je zato što se dosta pojavljujem u medijima, ja se pojavim samo kad me pozovu i vrlo vodim računa šta pričam, ali zamislite, izbrišite sad punomoćnika oštećenog u ovom postupku. Zažmurite i izbrišite me. Šta biste vi imali od informacije o ovom postupku? Od portparola suda ništa, od portparola tužilaštva ništa. Od strane odbrane imali biste rečenicu plus ništa. Ili MI6 plus ništa. A šta treba da imamo mi od svega što se daš? Ja mislim da trebate da imate, ovo je najbolje. Evo je sudnica 28. Pošaljite tamo nekoga. Ja sam uvek za javno suđenje, nemam problem s javnim suđenjem. A može se desiti, otvoreno je za javnost? Mislim da od strane advokata je potpuno opravdano i od strane branioca okrivljeno da one informacije koje se tiču samog toka postupka bez prejudiciranja njegovog ishoda, bez licitiranja kaznama, zna se šta je mera stvari, ali upoznati novinara ili upoznati javnost sa nečim što se u sudnici dešava, to je elementarna stvar. Građani imaju pravo da budu informisani. E, dobro, bit će otvoreno za javnost, to je rečeno i juče, a je li može da se desi da u nekom trenutku sud isključi javnost? Može da se desi, ali sada samo za određeni deo. Znači, ako bi prepoznao da u određenom delu, razumete me, koji bi to deo bio? Pa, na primjer, bilo bi moguće kod saslušanja žrtava. Jer, recimo, tužilaštvo je predlagalo isključenje javnosti za ceo tok postupka. Odbrana Aleksića je čak rekla, protivimo se da bude za ceo tok postupka, ali smo saglasni da bude isključena javnost kad se žrtve saslušavaju, jer su i oni prepoznali da bi u tom slučaju zaista taj zakonski osnov isključenja javnosti zbog zaštite privatnosti, zaštite morala i tako to bio na mestu. Međutim, sud je za sad doneo odluku da bude u potpunosti javno, zadržavši za sebe mogućnost da isključi u pojedinim delovima. Videćemo da li će isključiti u pojedinim delovima ili će nezavisno od tužilaštva i odbrane reći, e, bit će javno sve. Opet i tu odluku mora negdje sam sud da stane iza nje. Kada je planirano da se žrtve pojave pred sudom? Odmah nakon što okrivljeni iznosi odbranu, ja očekujem da će redosled izvođenja dokaza biti da će krenuti od oštećenih. I da prvo oštećene budu saslušane, a zatim ostali svedoci, pa onda veštaci. To je neki uobičajeni red stvari. Aleksić je nedavno pušten iz zatvora, on je u kućnom pritvoru sa nanogicom. I dokad je ta mera? Dokad to traje? Ta mera se praktično traje i preispituje se od strane krivičnog vanraspravnog veća na svaka 3 meseca, da li još uvek ima osnova da mera traje ili se eventualno stiču uslovi da se ta mera ukine. Tako da na svaka 3 meseca sudsko vanraspravno veće preispituje ima li osnova za dalje postojanje, odnosno za dalje važenje te mere. U nekom momentu sigurno da će i sudsko veće reći smatramo da više ni ta mera nije opravdana, ali ne mislim u ovoj fazi, mislim da će to još neko vreme trajati. Nema sumnje da je ova afera koja je svakako beležila godinu za nama i sada se svi pitamo koliko može da traje ovo suđenje. Ja sam onako rekao na to pitanje godinu i po dana, onako bez krajnje, ajde da kažem, otprilike. Zato što ne možete znati tempo zakazivanja suda. Recimo, sud je odredio tonsko snimanje glavnog pretresa, što je jedna dobra stvar, svi smo bili saglasni oko toga, jer se unapređuje kvalitet samog postupka. Na drugoj strani imate, recimo, u Palati pravde svega 3 sudnice
u koje je jako renovirana cijela zgrada, postoje tri sudnice u kojima može tonski da se snima, što je vrlo, vrlo neobično okolnost, složit ćete se. Tako da onda sama činjenica zauzetosti sudnica vrlo često sudu predstavlja opravdanje zašto ne može u nekom tempu dinamičnijem da zakazuje suđenje i tako dalje, ali mislim da je godinu i po dana optimalno jedno vreme u kojem svakako ovo suđenje može da bude okončano, možda čak i za godinu dana, opet kažem, nije mi nikad cilj bio da vršim pritisak na sud, niti u pogledu te neke brzine, jer brzina nije cilj po sebi. Efikasnost postupka, ako u sebi nema i kvalitet vršenja pravde, ništa ne znači. Razumete me, brzo suđenje, ajde sad što pre to da se završi. Možda i vaši gledaoci u iščekivanju epiloga tog postupka, možda im to deluje malo predugačko, ali nama koji se ovim poslom bavimo ceo život, to ne deluje nerazumno. Godinu dana za jedan postupak ovakve složenosti i ovakvog obima nije nerazumno. Dobro, razumno je rok, s obzirom kako smo ranije znali da se i ovakvi procesi druge vrste da se razvuku na mnogo duži period. Da. Hvala vam što ste bili gosti. Evo, 28. decembar uopšte nije daleko, pa vidjet ćemo šta će se dešavati. Hvala na pozivu.